je neispravno. Radi se pre svega o formalnom i estetičkom eksperimentu. To vidimo da se radi o eksperimentu i po tome što negde i stilom i jezikom pa i temom konačno gde se radi o jednom danu, 24 sata je u pitanju, toliko temporalno traje ovaj roman zapravo. Sve to negde asocira zaista na Joyceov Ulix i naravno to nije jedina asocijacija za ovaj roman. Neorealistički ili, da kažemo, neonaturalistički koncept da ovde literaturu u veliku i opasnu blizinu pamfleta. Nečeg što ima efemernu vrednost i čiji kvalitet bledi kako godine prolaze. Mi imamo takvih knjiga, ne samo mi, svaka literatura prosto pati od tih vrlo brzih, radikalnih odgovora na ono što se dešava u stvarnosti, u svakodnevici. Obično to nije pravi put. Da jeste, mi danas ne bismo govorili o ovome, očigledno da se više niko ne bi bavio jednom ovakvom tematikom, da su sva sredstva iscrpljena, a samo su sredstva i bitna. Još jedan veoma interesantan postupak koji se sproveo u ovom romanu, a to je da osim groteske, koja jeste jedna od dominantnih stilskih figura, da se javlja jedna vrsta sinestezičnosti u romanu. Znači, sinestezija koja istovremeno tretira ono što se već negde pominjao, i mirise, i boje, muzika je takođe jedan od veoma bitnih faktora koji prosto učestvuju u romanu. Veruješ li da književnost danas i može i mora da se zapravo, ne bih rekla oslanja, ali svakako da negde koristi ta iskustva koja su i u nekim drugim umetnostima prisutne? Ako ta iskustva shvatimo kao na način na koji ih shvata kraj 20. veka, kao sasvim specifične vrste teksta, onda je književnost u direktnoj zavisnosti i od njih i ne bi trebalo bežati od toga. Nije to nešto što je nepoznato i nešto što je nelegitimno. U mom slučaju iskorišćena je prilika da se određenim muzičkim pravcima, određenim muzičkim zamislima, prilično radikalnim i po svojoj suštini neprijatnim u sferi muzičkoj. O onome što mali broj ljudi želi da čuje, govori u skladu sa onim što mali broj ljudi želi da pročita. To nije opet, što se mene tiče, neobično. Mislim da sam ja dao sebi za pravo da progovorim o tome, verovatno i nemajući dovoljno pravih sagovornika koji bi mogli da kažu nešto na tu temu. Ponovno, u pitanju su u stvari veoma hermetične, teške, eksperimentalne, avangardne do krajnjih granica, a meni se činilo da je to ono što se čuje u pozadini mog napisanog teksta.